Pred vama je Evropsko prvenstvo, ovde ste u Pirotu sada kratke pripreme, predah, jedan zapravo pred put, pa da čujemo vaše utiske. Pa da, upravo ste, ovde smo bukvalno u prolazu na Evropsko prvenstvo, istina kratak period, samo dva dana, ali stvarno utisci su stvarno sve u superlativu, zadovoljni smo i sa uslovima koje pruža grad Pirot što se tiče i hale i smeštaja. I kao što je rekao i gradonačelnik, već se dogovoreno gostovanje naše kadetske selekcije koja će obaviti jedan deo priprema u vašem gradu i nadamo se da će se i ta saradnja nastaviti u budućem periodu jer ono što smo videli istina za kratko vreme, grad Pirot sa svojim kapacitetima, stvarnom infrastrukturom, pruža izvanredne uslove i mi se nadamo da ćemo ponovo u nekim drugim selekcijama gostovati u vašem gradu. I rukometaši Srbije, naravno govorimo o selekcijama, i rukometašice, mnogo radosti su svima nama doneli tokom takmičenja, na brojnim takmičenjima. Evo da čujemo šta vi očekujete od mladih devojaka sada. Pa iskreno očekujemo sve najbolje, mi smo ovde došli sa najvećim ambicijama, mislim, krenuli smo na Evropsko prvenstvo sa najvećim ambicijama i da se vratimo u tu elitnu diviziju, jer ja iskreno mislim da ove to devojke svojim kvalitetom zaslužuju i mi ćemo se potruditi da taj renome i opravdamo sa našim igrama ovog.